Kao i svake zime, predškolska ustanova Čika Jova Zmaj u Smederevskoj Palanci organizovala je za svoje mališane zimovanje na Zlatiboru. Deca putuju sutra, gde, kako će sve to izgledati, koliko mališana, ali i o drugim aktuelnim temama iz predškolske ustanove. Ovog jutra je razgovoran sa Gordanom Janojlić i direktorkom. Gordana, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, kao što sam rekla, tradicionalno nekako nastavljate tu seriju da deca idu na zimovanje, osim čini mi se vreme COVID-a, tada nije bilo, ali evo, sutra jedna grupa mališana putuje. Jeste, sutra kreće 107 mališana, 14 vaspitača, dve medicinske sestre na preventivi i lekar, odmaralište je Golija, tako da deca kreću. Uključila su se deca iz Azanje, Selevca i Kusatka i deca iz vrtića Petar Pan, Plavi Čuperak, Tašmajdan, Leptirić, tako da imamo znači 107 mališana, naša radost, deca iz naše radosti, tako da... A na Zlatiboru ih očekuje dosta aktivnosti, pretpostavljam kao što je i planirano svakodnevnih i boravak u prirodi, ali i večernje druženje. Naravno, večernje žurke, tako da tamo imamo animatore koje će da se uključe u sam taj program i da deci bude što lepše i zabavnije, tako da u jutarnjim aktivnostima su više na svežem vazduhu, znači u šetnji, a uveče su žurkice, tako da oni to vole, uživaju zajedno sa svojim vaspitačima. Verujem da ima dece koje su već bile na zimovanju, koje su odvajale od roditelja, ali ima i onih mališana koji možda prvi put odlaze na zimovanje i odvajaju. Sad čini mi se da je kod njih najveći problem je ta razdvojenost od roditelja. Pa jeste, ali oni prosto sa svojim drugarima, sa vaspitačima uživaju i ja mislim da tu neće biti nikakvih problema i da će deca da prosto uživaju u čarima Zlatibora. Dakle, sutra 14. kreću, borave do 20. i vraćaju se pretpostavljam popodnevnim satima i nastavljaju se. Posle ručka, oni se vraćaju 20. sutra kreću i tako. Da im poželimo srećan put i da budu zdravi, što je najvažnije. A kada pričamo o zdravlju, kakve situacije u vrtićima, nekako, evo čujemo dosta, ima obolele dece u većim gradovima, u vrtićima i u Beogradu, u Kragujevcu, kakva je situacija? Pa moram reći da je manji broj sporadičnih slučajeva, ne mogu da kažem da je nešto alarmantno, ali se smenjuju deca, toko da imamo oko 500 mališana na nivou opštine, tako da sada su se ova dečica koja idu na Zlatibor povukla da ne budu u kontaktu sa decom, da se ne razbole pri odlasku na Zlatibor, tako da ima nešto manji broj, ali sporadičnih slučajeva. Pretpostavljam da su u pitanju respiratorne infekcije kod dece, to je ono što je nekako i karakteristično za ovaj period godine. A oni koji ostaju, ali i ovi kada se vrate, polako će se pripremati za aktivnosti koje ih čekaju tokom marta meseca, tu je i obeležavanje 8. marta i projektne aktivnosti koje se tiču njihovih grupa, u zavisnosti od interesovanja, što oni žele, vole. Dosta vremena se uključuju u lokalnu zajednicu, kao što znate mi smo u novim osnovama programa, tako da radimo neke aktivnosti malo drugačije i dobro se snalazimo i eto, idemo, moram da naglasim da su sada kolege i u Italiji da radimo Erasmus projekat. E sad malo sam upravo htjela malo pričamo o tom projektu. Jeste, evo prvi put predškolska ustanova je radila projekat, mogu reći da smo prošli, tako da 4 vaspitača su trenutno u Italiji, u martu će ići 4 vaspitača u Hrvatsku i kasnije 2 vaspitača u Norvešku. Na opšte zadovoljstvo mi smo zadovoljni, oni su puni utisaka, juče su mi se javili, tako da sve to u skladu sa novim osnovama programa, sa metodama učenja i pristupu učenja, tako da eto, nešto da naučimo novo i da vidimo šta se radi u drugim zemljama i nakon toga oni će doći i svoje iskustva će preneti svojim kolegama u okviru naše predškolske ustanove. Evo ja pozivam i kolege nakon povratka da dođu u studiju da malo kažu svoje utiske i šta ih očekuje vezano upravo za taj projekat koji traje, je li tako? Tako je. On traje i uključeni su i vaspitači i mališani, je li tako? Vaspitači sada su mobilnost vaspitača i medicinskih sestara vaspitača, tako da su tu, mi smo išli na tu varijantu da sada uključimo vaspitače, a kasnije ćemo vidjeti
neku i drugu varijantu iz razloga zato što i oni treba da se edukuju. Mi smo krenuli u tu edukaciju pre godinu dana, tako da prosto i mi učimo. Kada govorimo o edukaciji, nije samo edukacija kroz projekte, tu su edukacije kroz seminare koji se organizuju. Da, tako, organizuju se, sada imamo u Smederevu preko udruženja Čikra. Mi ćemo imati u aprilu, prvi put će naša predškolska ustanova održati okružne susrete medicinskih sestara vaspitača. Učesnici će biti Podunavsko-Braničevski okrug, imat ćemo predstavnike ministarstva, imat ćemo naše goste, znači škole, lokalnu samoupravu, tako da prvi put organizujemo takve susrete i ja sam ponosna zbog toga. Verujem da i vi i čitav kolektiv, da, a i svi mališani, dakle nešto da se dešava kada, dakle, su u pitanju vrtići i predškolske ustanove. Negde, čini mi se, početkom ove radne godine imali ste najveći broj upisane, jeste, dece za ovu radnu godinu, ali razmišljate svakako i o narednim godinama. Evo, iz vrtića i svih objekata izlaze predškolce, ali stižu novi, jel tako? Da. Pa eto, treba, ali stižu i oni najmlađi. Najmlađi, pa razmišljati i o prijavama. Da, prijava će sada biti od 18. marta do 29. marta. Mogu da roditelji prijave svoje mališane elektronskim putem ili da dođu u direkciju predškolske ustanove svakog radnog dana od 8 do 14 časova, da ponesu matične brojeve, znači svoje dece, i zavisno od roditelja ko prijavljuje, znači od supruge, od oca, majke, da ponesu matične brojeve. I ja bih zamolila ovim putem da dođu, da ispoštuju ovaj termin iz razloga da bi mogli da formiramo vaspitne grupe i da idemo u dalji tok rada predškolske ustanove. A kakve situacije kada su u pitanju možda je to dugovanje ili plaća se redovno vrtić? Pa roditelji, ja mogu reći, znači malo ih se opominjemo, ali dobro, imamo onih. Jer naravno, koriste to koriste onih do 20. mjeseca plaćanje? Da, koriste. Mogu reći da veći broj, naravno, roditelja redovno plaća, ima onih koji ponekad zaborave, ali plaćaju. Dobro. Dakle, 107 mališana, 14 vaspitača, dve medicinske sestre, jedan lekar, sutra u ranim jutarnjim satima kreću put Zlatibora, pa eto da im poželimo srećan put, lep boravak, a možda da se i čujemo negde tamo početkom sledeće sedmice. Da, tamo će biti i koordinator koja prosto će sprovoditi te aktivnosti, imaće dogovori sa vaspitačima kako šta, pa tako možete se čuti sa koordinatorem predškolske ustanove i da vam prenese utiske sa Zlatibora.